pa ćemo ujutro da plačemo, idi ja. Ajde. Ali nije. Ne interesuje me. A ujebote, sanitarna inspekcija, šta je ovo ovdje? Eba, mamu, vam jebem u pičku ja, vašu sažaljivu klošar i jedni oni raspali. Svi je ono. Jel ovo tvoje? Da, jel ovo tvoje? Kontrola su nije, došlo da je kontrola su. Situacija. Kontrola, sanitarna inspekcija. I tješiteljke. U pušioni. I tješiteljke. Prvog reda. Poljubac je intimniji, ne ulazim da bi se gledali. Od seksa, naravno. Poljubac je intimniji, znači tako se treba isto da odreaguješ. I na poljubac to intimnije. Kad si s kurvom ne ljubiš je, samo je prcaš u većini slučajeva. Mislim, nisam ja bio, tako mi kažu ljudi. Poljubac ti je isto intiman. Šta si ti čekao da vidiš nešto ovako da bi kao ti se otvorio? Šta smislio, vratit će ti se da li ima? A folira čovjek svoje vrijeme. Boleština, teška. Da je opet kao pada u depresiju i te gluposti. Oko njega sanitarna inspekcija se skupila. Pa dobro, šta on misli da će se ti car ljubiti do kraja života? Tješiteljke. Miki, nisu imali ozbiljne reakcije. Ne zanima me, ne ulazim to dalje, sek bio, nego boleština. Ovo je tako pametno, samo da mu vidimo reakciju. Ma ja kad budem imala seks, ja ću biti na plafonu, neću sigurno biti u krevetu. Sigurno. Nema šta da koristim, ovaj mene ponižava večeras javno, me opet ponovo ponižava, neću ga imati sigurno. Kao ova dva džukca, kao ove dvije hinje, kao znaš... On to na mene radi, samo da bi izvalo reakciju. Super, neka radi, mene neće ponižava, dovoljno me čovjek ponizio javno ovdje. Namontirao se ti da gledaš kako se mi mazimo i vačarimo u krevetu, ti se kao namontirao, ja nisam htjela da gledam video. A tako se podlo smena, kao tačno. Ko? Prepucavaju se, viš da su oba dvojica se prepucavaju se preko mene. Preko tebe, pa ja to pričam svoje vreme. Pa ja neću to sebi dozvoliti više. Cijel dan to govore preko tebe. Sinoć sam rekla, kad sam rekla da se ja stroje folerant, što se kad sam ustala je rekla da stiske. Trebalo je da bude, trebalo je da se desi, ali se nije desilo. Kapiraš? Izgledalo je kao da se desilo, a ja se neću pravdati. Ne interesuje. Šta te bole piča? Ako si došla do tle, do ovog sad, šta te, a šta je seks predstavlja? I zadovoljstvo od 5 minuta 10 pića, bole te kurac. A rekla sam, evidentno je... Nije to meni, nego da ja imam muškarca koji stane iza mene. I kad griješim, jebe mu mamu, reci pred ljudima, ne griješi. Ali meni sa strane onda reci da griješim. Zato što si ti uvek bila jaka, najjače, tebe se to ne očekuje, nego takva si, kakva si. Dalila, ovdje kad nije foliranje. Ovdje kad nije foliranje. Nema veze. Kasnije mu glasi. Nema veze. Nema veze. Osjećam se sama svaki put kad ustanem, a nisam sama, razumiješ? Pa daj onda da budem sama, jebem u mamu. Daj onda ću sama da izguram, pustite još 100.000 klipova, sama ću ih pregurati. Vidiš da se mudruju njih dvojica. Dva mačka. Oni se preko mene nadmudruju, znaš, a ja ispadam donja. Naravno. Ali ti bar ustaneš i kažeš šta imaš. Ma koga briga šta ja kažem. Kad 150 ljudi ustane, mene napadne. Ne napadne nikog od njih nego mene. Ajde, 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 seri, ajde. Damo da... Jebem ti glupu mamu, pičku. Lupač glupa.